Katarina Grujić i Marko Gobeljić organizovali su bajkovitu proslavu povodom drugog rođendana njihove ćerke Katije. Kako pevačica kaže, Katija je dobila poklone koje je najviše želela, a posebno su joj se dopali klavir i mikrofon koje je dobila od bake i deke. Ona je još mala da bi nešto poželjela, ali nekako znam, da kažem, neke njene omiljene crtane filmove i omiljene likove i znam šta voli, znam da je Coco Melon najomiljeniji, naravno, i kupila sam joj, bila Coco Melon jedan kofer, da ona vrišti za njim svaki dan, svuda ga nosi sa sobom i nju sad ne zanima njena druga igračka. Ali sad što se najviše oduševila je od moje mame i tate što su kupili klavir i mikrofon. I počela da svira, počela da peva, tako da vidimo, maminim stopama je krenula i to je tako. Nažalost, Marko je morao da propusti rođendan ćerkice, a Katarina je otkrila i razlog zašto. Naravno ćemo biti na video pozivu sada non stop i kad bude duvala, naravno, svećice i kad bude bila torta, ali no što krivo mi je jer dugo smo baš planirali i kad je rekao pre no 2-3 nedelje da će doći, da bukvalno sledeće popodne i uveč u ponoći vraćate nazad. I baš sam onako bila ja presrećna i znam da bi se Katija jako, jako oduševila jer jako vezana za Marka, ali nažalost pre 2-3 dana ne znam šta je bilo, neću dolazim u to, mislim da su sudije neke prosile, da li su manjak imali jednu utakmicu koja se odložila za sutra, tako da danas u karantinu, propala je karta, propao je dolazak za rođendan i sve, tako da žao mi je što neće biti sa nama jer prosto nikada se nismo odvajali, sad imamo ovako prvi put 4 meseca koliko smo odvojeni i teško je naravno, ne samo što je potrebno da kažem da je fizički tu, ali nekako mi psihički teže pada. Iako je Katarini Grujić teško što njen suprug Marko Gobeljić nije bio sa njom na ovako bitnom danu, pevačica se maksimalno potrudila da ulepša rođendan Katji i da joj ispuni sve snove, a mi im želimo da za treći rođendan budu svi ponovo na okupu.